Unuk, 10 evra, rasplakao si me, jeba ga suze, sam idu, čuvaj Anju bako svaki dan, vidi se da te volim. Ne lažiš. Da me voliš? A zna se da me suze. Da me voliš? A šta je, kad kažem da te volim? Reši, Anju, bla! Pa da me voliš? Dobro. Dobro. Izvini, da li sam shvatila, ti si ovde. A to? Uću provedi život sa mnom. Ne može, bodi bati na sve si jebe, znaš? Martin Cibaric, 50 hrvatskih kuna! Ljubi!